Tek sad. Lepo se vidi i moje dete i koga drži, ko neće da ga pušti, sve lepo vidim. Pa kad vidim ko mi drži dete, dođem da uzmem ovo što sam do sad pisao, sve ovako da pocepam, nijedan reč da ne ostane, da sve uništim što sam pisao i da to sve zapalim, svaka reč da bude čisti pepeo. Da se ništa ne zna šta se desilo kod nas. Ali će neko da pita jednoga dana otkud toliki pepeo na jedno mesto. Istina ne može da se briše, lakova naša ne može nikako. A mora da se zna istina u svakoj srećnoj zemlji kad se nešto krupno desi, svuda osim kod nas, jel tačno? Pa moram ja kao roditelj da ufatim koren, gde se to meni dete gubi? Pa onda molim te uzmem knjige iz kojih moje dete uči. Ja lepo znam da to nisu naše knjige crveno-crne, nego tiranske iz Tirane. Samo nisam znao da uvozimo politiku, baš smo našli tržište. Mislim, ja znam da su to moje boje, nisam ja Lučo V. I nije sramota da ima čovek svoje boje. Ali je sramota da svakog dana dosađuje drugom čoveku. Pa vas ja pitam da uzmem neki civilizovan čovek, kao što su recimo i Francuzi, Italijani, pa dobri nas Jugoslovene, mada u civilizovane teško spadamo. Pa da uzmem one boje od zastave, pa da s njima da farbamo sve. Gaće, košulju, podkošulju, glavu, guzicu, tarabu, kapiju, kuću, pred kuću, na kuću, sve da ofarbam u svoje boje. Pa to ne mogu da shvatim da treba da budem tako dosadan čovek. Pa i ja sam Jugosloven čoveče. Do duše sa zaštićenim poreklom. Tako čitam čitanku, tako istoriju, tako poznanje prirode. Mislim, u Tiranu nema poznanje prirode i društva. Ali ima nešto prema njima, prema nama, ko da ne postojimo, molim te. A deca nam odatle uče iz njihove literature. Deca nam odatle uče iz njihove literature. Prva rečenica. Vm dim Šćipnija. Šta znači? Pa znači moja zemlja je Albanija. To znači. Moja nije. Ukoliko naša mali deca nisu ko jaja što se legu pod neku tuđu kokošku. Pa ne mogu da shvatim da u ovu zemlju 40 godina uvozimo tu tiransku literaturu i nikom ništa ne fali. Nego svi što uvoze u ovu zemlju kod nas napreduju do vrha. Jel tačno? Molim? Pa ako je tačno, onda jebem ti literaturu. Jeste, kad najveću grešku napraviš u našoj zemlji, kažu idi malo u... Predsedništvo da se odmoriš. Ja znam da se meni dete gubi u tu uvoznu literaturu. Ali ja ima da tražim korene svemu što se nama dešavaju u neke domaće knjige. Znaš... Ako su oni te knjige bacili iz programa, ja to nisam bacio iz kuće. To su sve naše narodne, junačke, nacionalističke pesme. Jeste, u tim pesmama su svi što se ponekad ponašali junački u ovoj zemlji. Srbi, Hrvati, Crnogorci, Albanci, Turci. Samo molim te, nema ovih Slovenaca, nisu se ljudi zalagali. Ko nađe Slovenca u junačku pesmu, ja ću da se besam odmah. E, u tu literaturu ja ima da tražim narodnu korene svemu. Molim te, bez pritisak. Mada ovde nikad nije bilo bez pritisak. Prvi veliki pritisak bio 1389. Tada su se vladali car Lazar i carica Milicija. Jeste. A ponašanje je bilo ovako. Taj car Lazar bio kao neki formalijest na čelu te njegove nesrećne države, u kojoj je svak držao parče domovine za sebe. Zbog toga mu je država i propala na kraju, što se svak ponašao za sebe, ili tačno? Mislim, molim? Ako se ustručavate, to vam je jako slično danas. I kad se god mi ponašamo svak za sebe, uvek nas neko kontroliše sa strane. U ovom slučaju na scenu, ko što znate, stupa lično car Murat. I piše direktno otvoreno pismo caru Lazu. Ništa iza leđa, direktno. Kaže car Murat ovako. Car Lazare od Srbije glavo. Niti je bilo, niti može biti. Jedna zemlja, a dva gospodara. Jedna raja, dva harača daje, carovati oba ne možemo. Možda bude samo jedan gospodar jer ima samo jedna raja. Međutim, tog časa, ko što znate, na scenu stupa lično Miloš i ubija Murata po partijskoj dužnosti da mu više ne pada na pamet. Kako jedna zemlja trpi dva gospodara? I to je za nas imalo dalekosežne posledice. Zbog toga su u našoj zemlji vlada samo jedan čovek. Mislim, do skoro. A sad? Molim?
Koliko? Molim, nisam dobro pogodili, molim. A sad? Osam, tačno, sad jedna zemlja, osam gospodara. Ja sad ne mogu da se setim svaki put ko je dežurni čovek. Jeli vidiš kako ne zna niko koliko ima, vidiš? A samo molim te, jedna raja. To svak zna. Jer raja ne može da bude dva puta. Ali zato imamo gospodara više nego po dva, tre puta. Po republiki pokrene još po toliko i mnogo puta po toliko. U svaku partiju, toliko u svaku vladu, toliko u svaku državu, toliko u revolucionarne sindikate, toliko u AFŽ, toliko u SSR, toliko u... Ne mogu da nabrojim koliko gospodara samo jedna raja u ovoj zemlji plaća harača. Jeste, pa se ja nešto razmišljam da je svaki čovek u tu našu raju ko Rockefeller ne bi mogao da plati. Međutim, to što mi možemo da izdržimo, to niko i ne može da plati. To samo kod nas ima džabe. Prema tome ne postoji veći feljer nego što smo mi. Jel' tačno? E, pa zbog toga ja mislim da mnogi naši gospodari nisu ni čitali ovaj pretkosovski ciklus. Jeste. A neki nisu ni mogli da čitaju kad nisu išli u školu. Pa dajte im podršku, mrake, niko vas ne gleda sad. Dalje, ne dalje, njih su ponovo izabrali, ma mislim šta osjeti. Jeste. Pa ja zbog toga mislim da mnogi naši gospodari, molim te, nisu to čitali. Nego se dobro sećam kako je bilo kod nas posle rata. Bilo je ovako, bio je jedan mali kurs, pa se završi, molim te, taj mali kurs, pa onda, molim te, s kursom na državu. Što se mučiš? A ja se odlično sećam zašto je bio kurs u ovoj zemlji. Posle rata ima tu stariji od mene, neka se isto sete. Molim te. Kurs je bio da se uči da se nešto brzo šije. Jel' tačno? Jel' tačno? Jeste, da se nešto brzo kroji, tačno. Ali molim te, ova država nije donji veš pa da se ne gleda. Nego se na državu svaki šav i kroj vide iz daleka. Ali kako smo mi našu državu skrojili, a naročito kako smo je sašili, nama šavovi pucaju, a kako da ne pucaju kad je šijemo preko kursa? Mislim, samo vi dajte podršku kursu pa će daleko da dogurate, molim vas. Jeste, pa kad ja vidim da svako me puca, mislim, ne samo na Kosovo, nego komplet. Onda uzmem i ja pa pišem sitnu knjigu. Međutim, pošto ja ne znam u ovoj zemlji ko je odgovoran, a još manje ko je dežurni, ja pošem ovako. Dragi moj kabinet. Niko se živ ne čuje tamo. Prave se Englezi, jako je zemlja ovde na Balkanu, jeste? Kad ja vidim da tu nema pomoći, onda se ja prebacim, pa onda ja marksistički posmatram stvari. Jeste. I čitam ovaj čisti marksizam. Mislim, nije čisti, nego ovaj što mi pišemo, prečišćeni. Ako ne čitam, onda ja listam isto ko komunisti. I kad se molim te, ja tako dobro nalistam našeg marksizma. Na posljednjoj stranici našeg marksizma nađem jedan zvaničan podatak. Najvažniji za nas, a pocepan. Ovako piše, molim te, evo ovde. Kaže ovako, kontra revolucija e Kosoves 1981. godine izbila zbog pasulja, jebem ti marksizam. Od pasulja se dobiva nešto drugo. A to vam je tada pričao jedan ovako zvanično debeo čovjek, baš ko da se dobro, molim te, najeo pasulja. Jeste. Eto, taj čovjek što ne prijaviš ti, nego mene mučiš to. Jel' tako? Molim te, sad čitam ovde u novine, čovek se izvinjava, kaže da je mnogo jeo. Ja kažem, nema šta da se izvinjavaš, jeli ste svi komplet.
Šta sam ja sve jeo u život pa se nisam protestovao? A bio mi je pasulji zapržen, prepržen, svašta. Samo sam ja imao veliku sreću, znaš? U moje vreme su velika drva gorela pa sam strugo počitav dan, jeste? Ovako, molim te, i u moje vreme bila kriza i bio pritisak i bio Ranković. Pa i u to vreme i po taj pritisak ja neću da se presećem kao čovek, nisam ja tu Srbin, Crnogorac i slična pizda kad je pritisak. Jeste, vi nećete da se razložavate uopšte. A bez pritisak nema ništa. A mene ne postoji ta kriza koja može da presreće. Ja hoću da se nastavim u svakoj situaciji. Kao čovek. Zato sa 16 godina ja kupim sebi nevestu. Keš. Odmah ga dovedem kući. Legnem ga da spava i odmah mu pravim prvi deca. Idem malo da stružem, dođem da gledam drugi deca. Idem da stružem, da gledam treći, četvrti, pet, šest, sedam, osam komada. Tu zakočim. Toliko sam bio zadužen za državu. Kažu oni mene, Ljativ, svaka ti časka ti tako ide, teraj dalje. Ja kažem, zašto dalje? Ako praviš devet deca, onda će lično predsednik da ti bude kum. Aljo? Rnone? Molim. Moja čerka? Pa nije kući čoveče. Pa ne dolazi uopšte. Molim. Što se ti ne predstaviš? Pa kad se interesuješ za moje dete? A nećeš da se pre... Mislim, pričaj ti još neki reč pa ću ja da te fatam. A ti si Ramadan, čivša, motre, nanu ti jebem... Taj čovek meni upropao. To je moj prvi komšija Ramadan, pa mi priča na srpski da ga ne fatam, znaš? Jeste, a on prvi počeo da otkupljuje velike kuće zemlje Srbice na gošci. Ja kažem, Ramadan, pa zašto to činiš? Kad je bilo povuci, potegni, mi nismo ni vukli, ni tegli sve ovi Srbice na gošci. Kaže, ali ja imam podršku. Kakvu imaš podršku? Imam mnogo deca, pa mi treba velika zemlja. Ja kažem, bez obzira na tu podršku, ja imam mnogo deca, pa neću zemlju. Pitam te, zašto teraš ljude? Ja imam, kaže, specijalnu podršku. Molim? Ja, kaže, prvo napravim devet deca, onda meni predsednik lično bude kum. Kad ja prebasim, onda devet komada, pa napravim 15. Kažem, bez obzira na tu podršku, da se ti malo kontrolišeš, jer nema gde da stanemo, čoveče. Pa nema gde da stanemo. A to i nije podrška, nego običaj u našoj zemlji, jel tačno? Kogod pravi devet deca, njemu je predsednik bio kum, jel tačno? Što je smešta? Koliko si napravio da čujem? Pa šta radiš o veze? Pa jeste. Bez obzira na tu podršku, kažem da se ti malo kontrolišeš. A zbog te podrške si mi se ovde popeo, kažem. Tri put sam morao da te kružim ovde da budeš biran za funkcionera Ramadan, jer su mu ubedili da lično tako ja mislim. Kažem, zbog te tvoje podrške jeste, tvoja tri sina završila univerzitet za dve godine na popust. Jedan u Zagreb, jedan u Prištinu, jednoga smo bacili čak u Tiranu, danas pojača. I taj nas udesio iz Tirane, povezao se tamo sa njima, čitavu buljumentu dove ovde migranti. A zna se šta rade migranti kod nas, jel tačno? Molim? Jednoga namestio ovde u kuću Stankovića, moj prvi komšija pobegao za Beograd. Koji svi Srbi što beže? A zna se po naš ustav, emigrant ne može da bude vlasnik naše kuće, može da bude samo korisnik. Međutim, kod nas u Republiku Kosovo, ovaj pokrajinu, može šta hoćeš. I kažem, taj tvoj sin mene udesio. Moju čerku ne zmiju, on je povezao sa sinom od tog emigranta. Iz kuće Stanković, ja sam to sad gledao na televiziji, otkrio, molim te, posle toliko godina, jeste? On drži moju čerku. To ja nisam mogao da pišem, čoveče, ne verujem. Da verujem, ne mogu da pišem kad mi se radi o detetu, molim te. Ali ću da pišem kad je došlo dotle, neka se zna istina. Moja čerka ne zmija za kozi. Lično se vuče sa jednim emigrantom iz Albanije koji nije došao tu od nevolje. Kako naša zvanična politika tvrdi,
već čovek ima veliku volju da ovde ostane i da fata od naše domovine koliko god može da ufati. Pa neka se zna istina! Ali kako da se zna istina? Ko da kaže tu istinu kod nas? Političari neće ove naše novine i novinari ne smeju, molim te, jebem ti naše novine, nema što da čitam u njima. Pa jeste, samo čitam za štafetu svaki dan tri puta, pola godine. Jer taca? A to me uopšte ne interesuje. Ona je davno prošišala pored mene. I to je stvar omladine. Oni treba da odluče. Hoće da je nose, neće da je nose, njihova stvar. Ako će da odluče ovi stari, onda neka i oni trče. Molim te, sad čitam ovde u novine za štafetom tuguju najviše na Kosovo. Jeste, a ja lično znam kad je štafeta išla preko Kosova, trebale su tri divizije da je čuvaju da ne padne iz rupe. A za ove Slovence trebaju dve armije da im je uteraju u ruke.